Hi guys, rešili smo da snimimo još jedno klipčeto o pucanju zastavom. Imao sam ideju da snimim ponovo na 100 metara, u onom metalnom metu 28 puta 21 cm. I probao sam prije neki dan, ali duvao je neki promenljivi vetar koji je stalno mijenjao pravac, te ovamo, te odande, od otprilike 1 do 2 metra u sekundi. I pošteno da kažem, u 20 pokušaja pogodio sam metu samo jednom, pa sam odustao. Znači, bilo je krajnje neujednačeno, da tako kažem. Složit će se moje kolege Diabole i gospodin Voja sa ovom konstatacijom. Ali pošto vetar nikako ono da se smiri potpuno, evo i sad duvka pomalo, vidjet ćete, posle snimit ću vam. Ajde, odnos sam metu down range i stavio sam je na nekoj određenoj distanci i sad ćete da vidite to. Šta sam htio da kažem, da, žao mi je što ovo klipče snimam sam. Moj sin Aleksa, koji je moj redovni takmac u ovakvim akcijama i kompanjon i saradnik, je posle obilnog ručka malo prilegao i eno ga spava i dalje. Kad smo kod obilnih ručkova, tokom izolacije, jel, nemojte da obraćate pažnju na još malo pa će bruz da mi treba, to nema veze. Znači, reč je o pucanju, a ne o moje kilaži, to će sve da se dovede u red jednog dana. Meta nije na 100 metara, zato što ona stara optika, sa njom sam mogu da gađam na 100 metara. Posljednja, to je neka končanica ludačka kineska bila, ali posljednja crta je taman bila za 100 metara. Inače, na 100 metara holdover za ovu pušku s ovim diabolama je 236 cm, znači skoro 2,5 metra mora se gađa u vis, na 90 metara, 1,70 m. Znači, za tih 10 metara, koliko je to? 30, imamo 40, 60, 70 cm pada diabola za tih 10 metara. Zamislite sad, znači 170 cm mora da se gađa, ja sam 180 i nešto, toliko visoko više mora da se gađa da bi se pogodilo. Ova končanica je neka UTG Lippers 6 mil dot. Ona ima 6 tačaka. Kada smanjim uvećanje na 3, a moram da ne bi kliktao, jer nemam poverenja u ove klikove i neću baš da ih mnogo arčim, da ih razmrdam. Znači, mora smanjim uvećanje na 3 puta. Kad smanjim uvećanje na 3 puta, ja metu gađam tako što 6. dot stavim na vrh mete. Ako bi pomerio metu još malo dalje, ona je znači na nekih 90 metara, izmerit ćemo posle, ako bi pomerio još malo dalje, ne bi imao čime da je gađam, došla bi, znači ona debela crta, uspravna bi je pokrila i ne bi imao čime da je gađam. Znači, ajde sad da vidimo ovog vetrića koliko ima, možda je to, čini vam se, beznačajno, ali za ovakvu slabu pušku i laku diabolu, sporu, čak i pola metra u sekundi, na tako velikoj daljini znači mnogo, dovodi do promašaja. Ajde vidimo. Ovo, nemam pojma što se radi, ja sam vidio da drugi rade, pa... Ajde, radim i ja, deluje onako cool. Ej, da vidimo, da izađemo malo na otvoreno. Čuti! Sad ću vam pokažem. Znači, otprilike... 1 do 2. Znači, odande iz onog pravca nekako duva. Sad staje. Sad je 0. Pludeću od ovog petla. Evo ga. 1, 3, 1,5, malo pre bilo jače. Ajde da kažemo, znači, između 0 i 2 metra u sekundi.
91. Znači, tačno 100 jardi. Ajde, sad ćemo da izmerimo to i ovako da vidite. To je to. ...91 metar, odnosno 100 jardi. Sad ću da probam da vam to zoomiram odavde. Kako mogu. Da označim. Zastava M56. Stara tačno 40 godina. Moja prva puška koju sam dobio za 10. rođendan. Kalibar naravno 4,5 mm, ispalila na desetine i desetine hiljada dijabola. Optiku prvu dobila 84. godine, neku Dianu 4x15, od tad je stalno sa optikom, mada sam je povremeno skidao pa sam pucao mehaničkim nišanima. Inače je puška u klasi do 7,5 džula. Ova je nešto malo tunirana, ubačena je jača opruga, tako da ona umesto fabričkih 118-120, trenutno ima oko 160-165 metara u sekundi sa dijabolom JSB Exact od 0,54 grama. To je nešto, to je nešto oko 7 džula. Na 90 metara dijabola doleće sa brzinom od 90 metara u sekundi i energijom od oko 2 džula. Znači samo 2 džula ima, to je malte ne kao, čini mi se kao ona kuglica iz Airsoft replika, jel? Da, još bih da pozdravim moje drugare, Diabole, Goksija, Jocu, Škorpija, Saša, Kirćana i sve ostale, naravno i Voju. Idemo sad prema meti polako. Malo će da bude nezgodno za pucanje jer sunce bije prilično. Vetar kao da je pojačao. Evo da vidite. Znači, ali dobro, što kaže Voja, to su uslovi na terenu, mislim da se i čuje vetar. Sad ću da stopiram i da postavim kameru. Evo da vidite, ovde je znači meta na 91 metar. Sad ćemo stavimo kameru da je snima. Tu je dakle meta. Ja sad ne znam koliko ima memorije u telefonu, pa ću da požurim tamo i krećemo da je gađamo. Čim se trese ova crvena traka, to znači da je preko metara u sekundi vetar. Kad stane, znači da je bar ovde. Eto i to da znate. Da nam namestimo paralaksu. Inače, dijabola odavde do onde putuje oko 0,7 sekunde. I dok se zvuk vrati, znači, verovatno, pretpostavljam da je to oko 1 sekundu dok ne čujemo ovde zvuk. Ako pogodimo, jel? Ajde, već. Promaš.
ting, ste čuli? To je tri, treći. Opet promaši. Zada neću se proslavim baš. Vidimo da mogu da vidim. Povećam da vidim gde je. Sad sam već zabrinut. Čini mi se da vetar duva. Da probam ovako. Ding. Moguće da sam pravio grešku. Ne bih volio sad da se to čuje i ovde. Sad mi baš smeta sunce. Dakle, pušku držim, neću sada ispada da pametujem i da li za klince koji tek ulaze u ovo springerice, što manje kontakta sa njima. Znači, vidite da je na prednjem, prednji oslonac mekan džakče, zadnji oslonac mekan džakče, znači ništa ne stežem, ništa, što manje, polako ovlaš, bitno je da je okidanje mekano. Proveriti kantovanje puške uvek pre svakog hica. Ne znam koliko ih već ima, ima ih pa da 4-5. Sad sam, čini mi se, ja malo zeznuo. Ali u principu, može to, recimo, 7-8 od 10, da nema vetra uopšte, što se retko dešava. Moglo bi 10 od 10. Ajde, još jedan. Pa da idemo do mete.
razumeti. E, čekajte. Ajde, neću da merimo sad. Šta je s ovim fokusom? Aha, dobro. Ovdje, kao što vidite, 25. Odlično, ovo je snimalo. E, sad ćete da vidite i zašto sam promašivao. Dakle, nosilo je taj vetar kakav ja odande nisam registrovao, znači ti koji su promašivali su očigledno išli u desno. Evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ovo ne znam da li. Vidite da je odstupanje po visini prilično. To je zato što sam malo tražio visinu, nisam bio siguran. Ali sam zapravo trebao da tražim pravac. Ali, na primjer, pogledajte ovo. 1, 2, 3, 4, 5. Znači, to je grupa od 10 cm. 1, 2, 3, 4. Ovo je otišao malo niže. A ovo, na primjer, 10 cm, znači na 100 jardi, na 91 metar, iz puške od 7 džula. Ha. Mislim, ako ovo nije long range, onda ne znam. Ali, još uvijek se vidi tamo vetar, ovdje sam ja sad nisko pa se ne vidi, ali tamo znači imamo jedan brisan prostor od barem jedno 50-60 metara otprilike. Taj prostor izgleda, tamo vetar najviše utiče na diabolu. Kako god, po iole jačem vetru, kažem, pre neki dan sam pokušavao, bio je nešto jači od ovoga i stalno je menjao pravac. Ovo ne može surati, znači to ne može čovjek da iznese metu na 90 metara i da je konstantno pogađa bez obzira na uslove. Ali kad su uslovi, evo ovako, povoljni, onda može. Kad bi bili idealni, bez vetra, pre neko večer recimo bilo apsolutno tiho, nula vetar, ja verujem da 10 od 10 može. I da ovo sve može da se saspe, recimo, 10 komada u grupu od, ajde da kažemo, 15 cm. Mislim da je puška za to sposobna. Idemo opet tamo. Ništa, drugari, šta da vam kažem. Vidjeli ste sami, to je to. Kako ide? Da gledaš! A? Da gledaš kad objavim! Gledaš? Zastava na 90 metara! Zastava stara 40 godina. Pogledaj posle. Evo, kolega će da nas gleda. To vam je to. Vidimo se sljedeći put. Ćao.